stvarno vidim da je veoma potrebno da radimo i sa mnogo mladim ljudima i sa starim koji se bave IT tehnologijama. I sad vidim da je ovo toliko posećeno i lepo da je to veoma opravdano što smo radili. Ništa, samo ću vas pozdraviti i reći da ko ima ikakvu ideju kako može da koristi slobodnu zonu Pivo za svoj biznis, mi smo potpuno spremni da mu ustupimo određene kapacitete i ono što mi imamo i da damo podršku svakome iz IT-a, normalno iz drugih sektora koji želimo.